interes države, vlade i svakako ministarstva obrane i vojske Srbije je pre svega da negujemo domaću proizvodnju i da pospešujemo da naši radnici koji rade na proizvodima širom Srbije budu proizvođači onog dela opreme koja je neophodna za sistem odbrane. Kao što danas uniformu koju Vojska Srbije nosi proizvodi Junko, kao što kupujemo druge domaće proizvode, tako je naša želja da fabrika automobila Priboj nastavi sa svojim razvojem i drago mi je da pored toga što smo do sada kupili, imamo mogućnosti da kupujemo i dalje i razvijamo zajedno dalje proizvode koji su neophodni za sistem odbrane. Drago mi je da se završava uspešno ovaj deo saradnje. Očekujem da u nastavku perioda nastavimo sa ugovaranjem, očekujem da po pojavljenju nove vlade dođe do rebalansa budžeta i da bude više sredstava za investicije u sistem obrane. Svakako da će FAP biti jedan od prioriteta. Sama činjenica da Vojsci Srbije nedostaje više stotina ovakvih kamiona garantuje da ova fabrika ima perspektivu. Naravno, neophodna je podrška države i neophodno je i da drugi elementi vlade i lokalnih samouprava ispoštuju ono što se zove domaće proizvodnje i da upravo i oni kupuju ovde baš kao što to radi Ministarstvo obrane i Vojska Srbije. Zahvaljujem se svima što ste i u subotu na radnom mestu i mi radimo i subotom kao što znate, tako da je to jedna garancija da ćemo sve rokove ispoštovati i sa vaše i sa naše strane. Hvala ljudi.